Pomaže Bog narode Božije, Hristos vaskrse, vajstino vaskrse. Dobrodošli na kanal Vidovdan i dobrodošli u emisiju Blagovesti na Velika zvona. Tema naše današnje emisije je isuviše bolna i za mene kao sveštenika potpuno razočaravajuća. Mislim naravno na događaje u životu našega naroda, tom stadu duhovnom Svetoga Save, pojava, kako bih rekao, figurativno iskakanje iz šina zlosrećnih pojedinaca koji su nekakvim nesrećnim sticajem okolnosti u svome životu postali žrtve satanskih sila ili, kako Sveti apostol Pavle to definiše, zlih i satanskih sila u podnebesju. Govorim dakle onima koji su pristupili sektama, koji su iz raznih razloga i životnih nevolja bili prinuđeni, ili bar tako imaju izgovor, da odu kod vračara, kod ljudi koji se bave crnom i belom magijom, kao da tu nekakve razlike ima. Dakle, govorimo o njima, a tema naše današnje emisije glasi evo kako i zašto ne treba ići u hram i upaliti sveće. Kao mlad đakon tamo negde krajem 80-ih godina bio sam svedok u Šapcu jedne scene, negde pred početak svete liturgije na Svetu petku, kada je Šabaška crkva prepuna verujućeg naroda, zastao sam na uglu porte, baš ispred jednog istorijskog objekta u Šapcu, kuće slavnog šabačkog prote Jovana, i sa jednim mojim prijateljem advokatom, a tu je jedan čovek onako na divlje prodavao sveće narodu, jer tog dana dosta narod dolazi u crkvu, i pošto sam bio blizu, dakle, te tezge gde su sveće prodavale, čuo sam razgovor tog prodavca sa jednom staricom, hajde da kažem, ženom oko, tako, u poznim godinama. Naime, ona mi je objašnjavala da treba da kupi 40 sveća, i to baš da kupi kod njega. Onda je njoj on preporučivao koje sveće treba da kupi ona, koje su najuspešnije, najkorisnije. Ja sam skoro zanemario razgovor sa advokatom i uključio se u taj dijalog tih dvoje nesrećnika. Dakle, očigledno je bilo, a onda je ona pominjala da je tako rekla, neću da govorim sada ime te žene, poznatu u podrinjskom kraju iz Vrhpolja, da je ona rekla da kupi tu i tu i tako i sveće i tako redom. Završio se taj moj susret sa mojim prijateljem, ja sam otišao u portu da sačekam ovu staricu. Sirota žena išla je trotoarom kao preplašena zverka, kao srna uhvaćena u nekakvu zamku, ili zečić mali koji divlji uhvaćen pa smeštan u kavez, ili ptica u kavezu. Obazirala se levo, desno, očiju punih suza, potpuno izgubljenog lika i prepunog straha. Ja sam je sačekao i ona je bacila pogled na mene kao sveštenika i video sam u njenim očima veliku tugu i potrebu da bi želela da porazgovaramo. Ja sam je pozvao, to je bila negde u blizini jedna klupa u Šabačkoj porti, ona je prišla i seli smo na klupu. Ja sam je pitao,
sestro, imate neke grdne probleme, u čemu se radi? Onda ona kroz plač meni ispričala da je sin na ratištu u Bosni, da se dugo ne javlja, da su dolazili ovakvi i onakvi glasi o njemu, da li je živ, nije živ, tako redom. Da je ona išla i po manastirima, i kod sveštenika, duhovnika, ispovedala se, palila sveće, molila se Bogu. Na kraju je otišla kod te jedne žene, a išla je i kod dođe u Bijeljinu. Saslušao sam ovu sirotu ženu i sam plakao nad njenim bolom, a onda je ta žena savjetovala da na Svetu Petku dođe u Šabačku crku, pošto ona Šapčanka, i da tu od tog čoveka, tu je bila neka poslastičarnica, kupi sveće, 40 sveća, da u tri flašice naspe vode i da sa tom vodom ponovo dođe kod nje u idući petak. Pa ja kažem joj, sestro, dobro, ste vi dolazili ovde nekada u crku? Retko, kaže ona. Nismo, ja ne pripadam, ili iz pobožne porodice, slavimo slavu, ali nemamo običaj da idemo u crkvu, nemamo tu naviku. Ali evo sad me je nevolja naterala. I mi kažem, sestra, vidite, vi ste znači došli ovde sada po nagovoru Vračare, Milojke iz Vrhpolja. Konačno je to rekao kao njeno ime. Pa jesam. Pa jel vi znate šta je u stvari gatanje, vraćanje, da to crkva osuđuje, da je to čisto demonsko delo. Vidite, u Svetom pismu piše, Gospod govori, niko ne može doći k meni dok ga ne prizove Otac moj. Gospod govori. Vera je dar. Sad, govori moj razgovor sa njoma i vama, braćo i sestre, pomalo, dakle, kombinujem. Vera je dar. Nekome se da veći dar vere, nekome manji, i blago onome ko ima veliki dar, kao što je recimo imao sveti Nil Sorski. Kada su mu jednom prebacili kako on može da veruje da je kit progutao Jonu i da je Jona bio tri dana u utrobi kita, pa ga je, kako piše naravno u Svetom pismu, pa ga je kit izbljuvao na obalu, živoga i zdravoga, a Nil Sorski, veliki duhovnik i svetac, tim zajedljivim ateistima i posmevačima kaže: kada bi u Bibliji pisalo i kada bi moja crkva rekla da je Jona progutao kita, ogromnu neman morsku, i da je ta ogromna neman morska bila u njegovoj utrobi tri dana i da je on nju izbljuvao na obali mora, ja bih verovao. Nikada neću posumnjati u reč Svetoga pisma, svete reči Božije i u svetu reč Majke Crkve. Bravo, svetitelju Božji, ja kažem. Nažalost, i mene i te kako progone i muče sumnje, preispitivanja. Taj ukleti ljudski um uvek je sklon da ispituje, da preispituje. On je leglo sumnje. U njemu se, dakle, javljaju ta pitanja kako, zašto, da li je moguće, da li je to neka manipulacija, da li je laž, tako redom. Onda nastaju lutanja. Naravno, ako ima čovjek dovoljno vere u srcu i u duši, tog dara Božjega, kažem, on može, duša i srce mogu da koriguju itekako um i da kao gumicom prebrišu te sumnje koje uvek mogu biti korisne. Gospod u Evanđelju kaže: ispitajte pisanija, ispitajte pisma. Zato imaju tumačenja Svetoga pisma. Puna su, dakle, simbolike, biblijski tekstovi, treba ih tumačiti, treba postavljati pitanja. To rade svi drvorazumni ljudi, ali naravno nikada ne daju prednost
umu, koji je uvek ljudski um, što bi rekao Dostojevski, euklidovski, što znači uvek sklon toj trodimenzionalnoj dimenziji, visina, širina i dužina, nego verski um ima stotinu dimenzija. Sve je moguće, sve je prepuno simbolike. Sveti vladika Nikolaj napisao knjigu Simboli i signali, gde je rekao upravo o tome da je ovaj svet samo simbol jednog stvarnog i velikog sveta i znak njegov i podsjećanje na onaj stvari pravi svet iz koga smo mi zbog ljudskog greha Adama i Evinoga proterani. No da se vratim ovoj nesrećnoj ženi, ja sam onda uzeo te njene sveće, ruke su joj bile vlažne i od suza i od znoja do teške nervoze, dakle. Uzeo sam te sveće, rekao sam sestru, sačekajte ovde, otišao do naše kioska gde su sveće prodavali, kupio joj voštane četiri sveće, a ono bacio u kantu za otpad. I rekao je, sestru, idite sad u crkvu, na službu. Jednu sveću zapalite Gospodu da se pobrine za vašeg sina, za njegovo zdravlje, spasenje, da se živ vrati iz nesrećnog rata. Jednu zapalite za zdravlje svih vaših na domu i svih ljudi širom Božjeg sveta, za sve naše bližnje koji žive na svetu. I treću zapaliti za sve vaše upokojene i sve upokojene od Adama i Eve do današnjega dana. I treću, četvrtu palite u znak kajanja vašeg. Naivno ste poverovali, muka vas je naterala. Potpuno vas razume. Jer sam, dragi moj narode Boži, slušao od mnogih ljudi verujućih, čak bogomoljaca, koji su imali teške nesreće u porodici, bolesti, osobito psihičke bolesti. Ništa nije teže gledati nego mentalno, odnosno psihički obolelog čoveka, a osobito svoje dete. Ne dao Gospod nikome. To roditelji koji imaju tu nesreću najbolje znaju. To u mome selu zovu bela smrt. I govore da je bela smrt teža i gora od crne smrti. Jedno ćemo o tome govoriti u jednoj emisiji. Dakle, molili su se Bogu, odlazili u Ostrog, u ovaj i onaj manastir, klanjali se svecima. Nažalost, nije bilo pomoći i onda su pribegavali vračarama, magiji i tako dalje. Međutim, jedno iskustvo jedino svi imaju. Šta u stvari i ko su vračare? Vračare su žreci ili sveštenici demona i satane. Kao što smo mi sveštenici Hristovi i mi u mantiji oltarsko sveštenstvo, vi koji ste kršteni Duhom Svetim i ognjem, rekao bih, zapečaćeni pečatom dara Duha Svetoga, vi ste, kako apostol Pavle kaže, carsko sveštenstvo, narod Boži, rod izabrani. Svi smo sveštenici Hristovi i u Hristu. Dakle, prema tome, to prizvanje svi treba da nosimo. Tako i Satana ima svoje sveštenstvo, a to su sektaši, to su vračare, to su žreci, to su oni koji se bave crnom i veloj magijom. Dakle, jedno opšte pravilo jeste sledeće, da vračare i ti magovi u stanju su i oni uvek samo predviđaju zla dela i nesreću koja će se dogoditi onima koji kod njih odlaze. Zašto? I to se stvarno i događa. Pa zato što su oni sa onim upravo koji je izvor zla, otac laži, otac zla, dakle sa Satanom, i on od njega, on im došaptava u stvari te buduće događaje. I ne samo to, nego oni dođu još, što je tragično i sad želim da upozorim i da podvučem snažno. Onaj ko je pristao da dođe kod vračare,
on je već sklopio pakt sa demonom i sa đavolom. I đavo mu tada propisuje njegov budući život. Preko svoga sveštenika, preko svoga žreca, vračara, vračare, maga i tako dalje. Predviđa mu ružne događaje, a onda zavađa ga sa njegovom okolinom i često sa porodicom. Imate u porodici, tako znaju da govore, imate u porodici jedno žensko koje ima crne oči, ne znam, crnu kosu ili plave oči, plavu kosu ili u komšiluku, koje vam podmeće, koje vas ogovara, ili na poslu. A onda jadni čovek u nevolji, sklon uvek i otvoren, čim je došao tu, otvoruje vrata svoga srca za zlo, sluša to, naivno i lakoverno veruje i dolazi često u zavadu, sukobe, u mržnju prema svojim bližnjim. Sve zajedno i ukupno, kao što vidite, ovo što nabrajam, je delo zloga duha Satane. I zato jeste naša majka, besmrtna crkva, pravoslavna, jednom zapovešću zabranila svojim vernicima da se bave, dakle, ovom delatnošću, da jeretičke knjige ne čitaju, piše u crkvenoj zapovesti, a osobito da ne odlaze kod vračara, gatara, magova i tako redom. Tako da, šta se događa? Dakle, zamislite vi, i onda kažem toj ženi, ona je otišla, zapalila sveću, bila je na službi sveće, dosta se razvedrila. Ponovo smo seli na istu klupu, ona je ostavila te flašice, obećala da neće ići kod vračare, bila je vedra i raspoložena. Rekla mi, oče Ljubo, u crkvi mi se nekako srce prvi put posle evo nekoliko meseci obasjalo radošću i duša moja osenila se radošću. Gledajući u ikone i ove sveće dok sam palila, kao da sam videla svoga sina. I sad čvrsto verujem da je on živ i reći ću vam radosnu vest, njen sin se vratio iz rata, nepovređen. Bio je kratko jedno zarobljeništvo, došlo je do razmene i tako dalje, da ne ulazim u te detalje. Slavo Bogu, on je došao kući, majka se obradovala. Sirota uvek mi se sa radošću javljala, dolazila u glas crkve, uzimala knjige i tako redom. Dakle, eto vidite, a ja vam kažem tada, vidite sestro, vi niste dolazili u hram. Sad ste došli po nagovoru Satane. A zamislite sad taj podsmeh. Vi ste kršteni, vaš sin je kršten, jesmo. Kršteni ste u ime Oca i Sina i Svetog Duha, zapečaćeni darom Duha Svetoga koji obitava u našoj crkvi, u ime Svete Trojice, pljunuli ili vaš kum u ime vas kao deteta ili vašeg sina na Satanu, odrekli se Satane, pa čak ima da se pogazi ta pljuvačka, a onda do duše zlosrećnim razvojem okolnosti vi ste pali u maloverije i otišli se kod vračare i došli po nagovoru u crkvu njenom, odnosno po nagovoru Satane. Možete li zamisliti sada podsmeh zloga duha Hristu koji kaže, eto vidiš, ti si Bog. Džaba je što si ti svemogući tvorac i ovo i ono, što su ovi kršteni pljunuli na mene, na to su ih nagovorili tvoji sveštenici. A evo, tek na moj nagovor ona je sad došla u hram, zapalila 40 sveća i otići će i opet će se vratiti meni. Ona me je gledala nepomično. Plakali smo zajedno i ja i ona. Ja sam plakao i zbog toga što znam da mnogo takvih zlosrećnih sudbina u stadu Svetoga Save ima.
I zato na kraju ove emisije, braćo i sestre, apelujem iz dna duše i srca, kao sveštenik, kao vaš brat u Hristu, ne kao otac, kao nekakav veliki duhovnik, svetac, ništa. Ja sam najmanji. Pomolite se uvek za mene. Vaša molitva je uvek veća nego što je moja. Dakle, ja vam govorim sada iz moga iskustva. Nikada nemojte da vam padne na pamet. Kad bi vam palo na pamet, ma u kakvoj nevolji da ste, osenite se znakom časnog krsta u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. To je najveći oklop koji brani hrišćani. Najveće oružje protiv Satane. Šta vam još savjetujem? Nažalost, dugo nije bilo veronauke u našem narodu. Dugo nije bilo prilike da se naš narod siroti upozna sa svojom verom. 5 vekova Turaka. Onda je došlo strašno komunističko-ateističko doba, gde je ismevana i vera i Bog i crkva i Sveti Sava i Nikolaj. Tako redom. Evo, slava Bogu, došla su druga vremena. Imate sada, evo ako ništa drugo, divne sveštenike u svojim hramovima. Odlazite na liturgije, slušajte divno pevanje, pokušavajte, pitajte sveštenike, pitajte one ljude koji često dolaze, malo potumače redosled, smisao, simboliku svete liturgije. Slušajte propovedi. Razgovarajte sa vašim sveštenikom, uvek će sveštenik imati vremena za vas. Evo, slava Bogu, imate i sada ove YouTube kanale. Ovo je veliko pomoćno sredstvo. Ja sam ubeđen da bi Gospod Hristos nesumnjivo koristio ovo da se pojavi u našem vremenu. Jer on je koristio sve, govorio je sa gore, da ga svi čuju, na obali jezera da se narod skupljao. Apostoli neprekidno ponavljaju, mnoštvo naroda beše se skupilo. Zato ja sad apelujem, evo, na kanalu Vidovdan, malo se sad popravila to, dnevno prispe po 50-60 novih članova, a da je sreće da ih je 500.000 ljudi. Ništa nas neće spasiti osim Bog. A ne možemo doći do Boga dok ne upoznamo Boga. A kako ćemo ga upoznati? Pa ne zato što ja mislim da sam ja nešto mnogo pametan. Pa 20 godina sam posvetio knjizi i učenju, 5 godina bio u manastiru, kao monah, najlepše godine svog života proveo u manastiru Krke i učio se duhovnosti i ovome o čemu vam pričam sada. Evo, tu je i knjiga, sad otišlo je 3000 knjiga u srpski narod. Da vam sad nešto kažem, vi koji ste uzeli knjige, koji ste pomogli da ova knjiga dođe do naroda, to je veće nego ceo post. Rekao sam, hrana na 100. mesto. Ovo, kad proširim, pazite, ako ste uspeli kroz jedan divni hrišćanski, bratski i sestrinski razgovor da preporučite kanal Žive reči, Oca Peđe, evo, naš Vidovdan, i druge kanale, dakle, neću samo pričati o Vidovdanu, verujte mi, učinili ste veći podvig nego što ste ceo post postili, pa makar da ste samo jeli lišće iz gore. Zašto? Zato ako ste jednu dušu pridobili, cela nebesa se raduju i pevaju himne radosti. Gospod na prestolu, anđeli, arhanđeli, svi sveci. A gledajte, mi se trudimo, i otac Peđa, i otac Ivan, evo i mali ja ovakav hud i đakom Ljubomir. Dakle, da vam približimo Hrista i da dotaknemo našim emisijama srce vaše, da zaigra, da zadrhti. I dobijam poruke, slava Bogu, i kad stanem da se molim Bogu i ujutru i uveče, govorim, Gospode, ne upisuj ništa meni. Prizovi stado svoj narod. Neka dođe, neka se slavi tvoje ime, neka dođe reč tvoja do svačijeg srca. Neka se proslavi tvoje ime u tvome narodu i spasi ovaj narod koji je stradalni. Vekovno stradali narod i sve ljude širom celoga sveta i ljude i plemena što ih drži crna zemlja. Tako se molim i tako doživljavam ovo što radim, a vas smatram isto onako kao što je Gospod, oprostite mi na toj neumesnoj metafori, kao što je Gospod
taj narod skupljao, gledao, sažalio se nad njima jer behu kao stado bez pastira, i apostole svoje, tako i ja vas doživljavam kao saradnike i Božije, i anđelske, i svetiteljske, i mene, eto, koga je Gospod nedostojnog izabrao, da pred vama stojim, da vam ovo govorim, evo kroz plač sada i molbu. Dakle, potrudimo se, širimo reč Božju u našem narodu. Trudim se, danonoćno, legnem, uveče ne mogu da zaspim dok ne smislim naslov, temu. Tri emisije nedeljno nije lako pripremiti. A stalno imam na umu vaše komentare. Kako će to odjeknuti u vašem srcu i vašoj duši? I molim se Bogu da Bog to blagoslovi. Sa mnom i mojom moći ništa od toga ne bi bilo. Hvala vam svima. Hvala što pomažete da se širi kanal Vidovda. Hvala što ste pomogli da 3000 knjiga o najvećem Srbinu posle Svetog Save ode u srpski narod u toku časnog posta. Mi smo svoj podvig izvršili, to vam ja kažem. Gospod će blagosloviti stado i narod svoj. Hvala vam što ste bili zajedno sa mnom i u ovoj emisiji. Širimo reč Božju. Širimo kanal Vidovdan. Nemamo više knjige o vladici Nikolaju. Ako Gospod da, kroz neko dalje vreme, ako bude bilo potrebe, štampat ćemo nove knjige. Hvala vam na podvigu, hvala na svemu. Neka vas sve Gospod blagoslovi i čuva. A mi, šta? Čuvajmo druge od sebe, nas je čuvati Bog. Amin.